veoma uzdrmana i krhka javna bezbednost u Subotici i u drugim vojvodinskim mestima. Mislim da je jasno da Subotica više nikako ne može da se okarakteriše kao oaza mira ili nešto slično. Ovo nije mesto bezbedno za život. Ovde je ugrožena često imovina, a nažalost povremeno i život ljudi. Najrazličitiji vidovi kriminala su prisutni u gradu. Asimptomatične su takozvane, odnosno provale i takozvane sitnije krađe, koje uopšte nisu sitne po te krađane. I pošto se vrednost ukradenih predmeta i imovine kreće između 15-20 hiljada dinara, ako je tako, organi reda i mira obično nije izlaz na lice mesta. Znači, to se potpuno zanemaruje, iako je to otprilike u nekoj vrednosti minimalno kritičnog dohotka u sredini. Osim toga ima naravno i raznih drugih vidova kriminala, ni širi i uži centar Subotice nije bezbedan. Kod nas, nama su se obratili, na primer, između ostalih i građani mesne zajednice Bajmok, različitih nacionalnosti, to moram da istaknem posebno. Pošto se oni prepuštaju na milost i nemilost praktično tih provodnika, ne zna se ko su ti ljudi, oni su se obraćali policiji i obraćali su se lokalnim političarima, međutim ništa se nije promenilo. Krađe su svakodnevna pojava, jedva praktično ne smiju da ne puštaju svoje domove, pošto se obijaju u garaže, kuće, kradu se rezervne delove za poljoprivredne mašine, krade se sportsko hranivo, stoka, pare, sve što nađu u kući ili oko kuće. Osim toga, sad sam čuo od Valinda, nisam znao za ovaj podatak, da su Neručan Kalinu u toku sakupljaju potpis za peticiju da se reše problemi javne bezbednosti i sa tako imamo razne slučajeve i drugim gradovima i selima u Vojvodini, u Staroj Vojvodici, na primjer na nedeljnoj konferenciji za štampu ili izboru građana. Ono je došlo skoro do Linuša, ako se ne varam, ne značajnih populacija, nego da. I još ima niz takvih slučajeva, zbog toga mi smatramo opravdanim uvođenje civilne straže, koja veoma efikasno deluje u sprezi sa policijom u raznim evropskim zemljama. Najrazličitiji vidovi kriminala su prisutni u gradu, asimptomatične su takozvane, odnosno provale i takozvane sitnije krađe, koje uopšte nisu sitne po te građane. I pošto se vrednost ukradenih predmeta i imovine kreće između 15 i 20 hiljada dinara, ako je tako, organi reda i mira obično i ne izlaze na lice mesta. Znači, to se potpuno zanemaruje, iako je to otprilike u nekoj vrednosti minimalnog ličnog dohotka u Srbiji.